I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri. I želim da znam, stanite trenutak. Znači, želim da znam ko je obrisao, mislim, izbacila sam, ako se sećate, onaj klip, kao nešto 10 subova, hvala na 10 subova, i onda sam bio otišao kući i video da imam 9 subova. Znači, napišite dole u komentare ko je izbrisao sub na moj kanal. I ljudi, to je bilo to i poz!